Eu vou que estritza o som, como assim? Escute, mano. Battle Royale! We should drop there! De baixo volta, tô curtindo. Ne, tu je druga. A je više. Dobili imamo. Dva razine. Kada probaš? Daj drinki, najt se uprati. Dva razine za nas. Dobili. Pobjeda, dva gola dušina. Ma je. Daj, di su oružja? Ubio, nemam oružje. Nemam ni ja. Ja idem na WC, pa. Ja imam RPG samo. Imam kaubojsku pušku. Nemam, nekom je USDP-u pred nosom. Idemo nekam dalje. Ajdemo nekam dalje. E, gledaj, u zatvoru nema ljudi, pa what the fuck? Idemo u zatvor. Ma da. A ne? Gledaj, samo u zatvoru nema ljudi. Braga, idu. Došli se. Shit! O, bok, ne. Jebeno, ciško si mene najs, ono. Ma da, ovi su za nama došli smradovi. Osa kobasica. Osam razlike! Osam razlike. Uvijemo? Da. Eko gol sam direkt hit za RPG-om nije opa. Drink je nekom pal do tebe dođe. Koji su ovo smećari prodani, e, šuge, šugave. Gore su, pa viš kak se to čuje, ko da... Pa ja ne znam, gledam ko bi se ti jebio. Ide neko. Di jebem ti krvavo? Če ne znam di. Kaj je to? Topic power. Ja će mitki. Ma, to ću stavit. Ide. Sabu došao natrag. Da odgovori, Alex, može. Ovi nas gore čeka. Kaj, idemo, izrašamo jer kaj moramo kupiti naše. Možda si Aleksiš. Ovi zvukovi na toj igrici, to je čudo, jer... Ja ne vremena na prozor, no čekaj da mi si došla gore, ne pitam. Eno lika. Ajoj... Broken. Boulevard of Broken Dreams. Idemo gledat da li imaju loveke. Ne, kaj pa, samo vi igrajte, ve. Ide vam neko gore. Neći, gošete dobro ili loše vijest? Kaj? 9 razlike. A čujem ga tu negdje. Tu sam ga downao. Taj mene bi gulag ubil. A daj nema mi jebat. Kut! Decision airstrike. Sad će skužal. Idu.
tam se negde puca. Pa hvala, Alex. Zakaj ja se vremen čujem kod je tu neko? Uopće ne znaš otkud dolaze. Pa zvuk je faka za kurac u toj igrici. Levo. Digli su se negde. Ovo je sala za operiranje, kje muhe lete. Pa tu ide negde jebote zvesta. Potal me neko. Ili ja trebam nove slušalice ili ne znam. Pločica nemaš, ne vem. Ne, pa znam da nemam. Na, pa daj reci kaj ne veliš, na. Na. Thanks. Daj još smo tu bili, tu drži ovaj rub koliko još stignemo. Još da smo u krugu. Čuvaj to u poziciju, to je to. Velić je negdje to. To. Znači kak ja znam otkud oni idu. Ma ja ne, mogla već ide krug tu. Dečki, pa imate krov gore, najbolju poziciju u igri. No heli će na krovu već. Odletali upravo. Pa imate bazuku za helića. Imam samo jednu još. Ja, iznosim u cipale. Ima kaj, raketa možda. Imam ja jednu, uzmi, ja. Launch around smart. Dečki s pol terena nam gol davaju. Tu su dole. Još jedan tam. 11 Dečki. Razlike. Razmišljaš da je još 8 ljudi samo. Znači Lino vodi penziju s najgoršim skorom jebote. Izad vas su, sam da znate. Je bilo tako. Tu si ti? A da. Gore, tu ja. Je. Odi ti, pusti me, sam biš. Još smo poginuli radu mene. Ne, thanks. Dobro, morate sad usporiti malo. Je, da je tu. Probajte pustiti da helića neko sjeba. Moramo dole, odi, idemo dole. Pa to je loadout jebote, kurac. Kaj će ti loadout, pa ja imam dobar loadout sad. Pa make ću si uzeti, makten. Aj, hard bit imam. Tu su tu. A fuck! Dobro je, no nije loše. Sam se uz rup tu mićemo. Evo, tam ti je. Na šopu, na šopu je lik. Kupila nekoga. Dim, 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 dim. Jedan sam downal. Di, di, di. Gore na krovu. Sam ga upravo to ubil.
Nutra, nutra, nutra je v kuću. Ne, ne, odi v krug, odi v krug. Pa, moraš ne, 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 bre, ne idi van, ne idi van. V kut se stane, v kut, v kut, v kut, v kut. A gađa me, frajer. Još jedan vam je. Gdje je taj još jedan helikopter? Iza Nevena, iza Nevena. Ili? Nije. Pa gdje, evo, tu je, tu je, tu je. Bravo! Bravo, momci! Daj pet. Znači ono, virtualni, pet!